Ulica Pejićevi Salaši bila je u izuzetno lošem stanju. Preslači se oštećeni sloj površine 840 kvadratnih metara, a debljina novog sloja biće 5 centimetara. Juče su srušene stare bankine i očišćeni teren, a nakon preslačenja biće postavljene nove. Shodno programu održavanja putne privrede u gradu Novom Sadu, danas je na red došla ulica Pejićevi Salaši, od okretnice do poslednjih kuća, znači neke dužine 285 metara. Vrednost investicije je 1.700.000 dinara, a izvođač je javno-komunalno preduzeće Put. Danas je zvanično i prvi dan građevinske sezone. Počinje redovno održavanje puta na 4 najprometnije raskrsnice u gradu. Sređuju se ulice i u 4 novosadske mesne zajednice. Trenutno se radi na više lokacija u gradu, ovo je jedna od lokacija. Asfalterske brigade su takođe u pripravnosti. Evo, krenuli smo, imali smo nešto u prošlom mesecu gde smo veoma rano krenuli zbog dobrih vremenskih uslova. Odradili smo preslačenje investicija takođe Ziga, Somborska ulica u nastavku Somborskog bulevara. Sada smo krenuli, takođe dobili smo program u saradnji sa našim investitorom Zavodom za izgradnju grada, gde ima na više lokacija preslačenja. Takođe kompletno radimo sve tucaničke površine, znači ima ih preko 300 ulica u gradu. U toku je parterno uređenje oko kulturno-informativnog centra u Futogu. Radovi će biti završeni početkom sledeće sedmice.